Oko 500 niških osnovaca i predškolaca Dečijeg kulturnog centra učestvovalo je u trci za srećnije detinjstvo, manifestaciji koju organizuje Crveni krst. Oni su se u Niškoj tvrđavi takmičili po kategorijama, a dali su sve od sebe da prvi dođu do cilja. Kako se zoveš? Vojin. Vojin, evo ti si osvojio treće mesto. Je li bila teška trka? Ne. Da li voliš da trčiš? Da. Koliko često? Mnogo. Se baviš nekim sportom? Da. Koji? Atletikom. Stvarno, je li teška atletika? Mm-mm. Je li voliš tako da provodiš vreme u prirodi i da se baviš sportom? Da. Viktor. Viktore, ti si učestvovao u ovoj trci, je li bilo teško da pričaš? Ne. Koji si stigao, da li znaš? Nisi pobedio, ali je važno učestvovati, je li da? Da. Jel trčiš često ovako kući, jel voliš da trčiš? Da, Danica. Danice, trčala si, je li bilo teško? Ne. Jel voliš da trčiš? Da. Nikita Đorđević. Jel bilo teško pobediti danas u ovoj trci? Ne. Jel si trenirao da trčiš? Voliš? Da. Ovo mi je prvi put što sam osvojio zlatnu medalju. I koliko si srećan ti zbog toga? Puno. Trka za srećnije detinjstvo je najmasovnija i najšire prihvaćena rekreativno-humanitarna aktivnost Crvenog krsta Srbije. Na današnji dan, znači, ovu trku obeležavaju sve naše kolege u svim gradovima u Srbiji, pa evo i mi u Nišu pozvali smo sve osnovce niških osnovnih škola i naravno predškolce koji nekako već u Nišu tradicionalno otvaraju trku. Danas, iako je subota, iako je ovako lep dan, mogu da kažem da je odziv stvarno veliki i da su se deca odazvala u velikom broju, što i jeste cilj čitave ove manifestacije. Cilj manifestacije je i podmlađivanje i omasovljenje članova i volontera, ali i promocija zdravih stilova života.